Daniel Jovičić iz Valjeva i Sara Simeunović iz Aranđelovca. Kreće Daniel prvi, gitaro sviraj, Mukarem Srbezovski prva pesma. Daniel u timu Marije Šerifović. Ovde su dva drugara, prijatelja, koje navijaju za Daniela. Dajemo pozitivnu energiju, naravno. Gitaro sviraj dok ne svane, ublaži mi slatke rane. Večera slavim što je volim, večera slavim što postojim. Gore, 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 gore. Večera slavim što je volim, večera slavim što postojim. Pusti me da je nađem, pusti me da je tražim, ženu koju ludo volim ja. Da sam juče umro, danas ne bi znao da je ludo, ludo volim ja. Da sam juče umro, danas ne bi znao da je ludo, ludo volim ja. Se čini? Sviđa nam se. Lep izbor pesme, u stvari. Je to njegov izbor ili Marija? U dogovoru sa Marijom. Da sam juče umro, danas ne bi znao da je ludo, ludo volim ja. Da je ludo, ludo volim ja. Za sada nema reakcije žirija, to bi bilo sve što se tiče Danielove prve pesme, prebacujemo se do Aranđelovca. U Aranđelovcu je Sara Simeunović. Rođeno moje, Severina, prva pesma, ona je u timu kod Miligrama, imala je 5 glasova u prvom krugu. Sara ima po ovim podacima 21 godinu. Voli muziku, bavi se njome, to su dečko, mama i brat. Dobrodošli. Ti ne poznaješ svijet tako dobro kao ja. Kad si mlad, vjeruješ svima, a ne znaš kakvih ljudi ima. Iz ovog gnjezda pile gdje bi sad. Gledaju me oči tvoje kao preslikane moje. U mome tijelu ti si bio, iz mojih ruku vodu pio, iza mojih nogu krio. Moj si do vijeka, bez tebe šta je bila sreća, prozor bez zavesa i svijeća, a sad i od Boga veća. Kad te pogledam, život je borbeno polje, ali ja ne dam na svoje. Dok ima zla u ljudima, bit ću tvoj pancir na grudima. Rođeno moje, ljubav rađa heroje, jer što meni je ubilo, snagu mi je ubilo. Najteže borbe, najjači vode, budi mi dobro, na meni kola nek se slome. Violeta i Đorđe su bar svojim glasovima rekli da im se ovo dopada. Dva glasa. Idemo ponovo, Daniel Jovičić iz Valjeva. On kaže da živi život koji mora. Mislim, u pesmi. Da. Inače, živi kako hoće. Tako. Ovo je Džejeva pesma. Inače, njemu leže balade. Kako mi je, molim te, ne pitaj. Šta god kaže, možda ću slagati. Najbolje je bez reči da ode. Idi, sreća nek te prati. Najbolje je bez reči da ode. Idi, sreća nek te prati. Ja sad živim život koji moram i radim ono što...
što me treba, kao svaka ostavljena duša, koja samo tugu sluša. Ja sam živim život koji moram i radim ono što me treba, kao svaka ostavljena duša, koja samo tugu sluša. Kaže ovi neki ovde, kaže, uf, malo se nešto muči ta tonska nestabilnost i to, jer to sada neiskustvo, želja za pobedom, šta se sve nalazi? Evo, treba možda malo. Jel to ručkovo? Jest, jest. Ja sad živim život koji moram i radim ono što ne treba, kao svaka ostavljena duša, koja samo tugu sluša. Ja sam živim život koji moram i radim ono što ne treba, kao svaka ostavljena duša, koja samo tugu sluša. Da, za sada Daniel nema glasova, kao što možete vidjeti. Sara ima tri glasa, ulazi u drugu pesmu. Kako je vristola ovo, kao taj čiji. Ajmo, Caki. Ajmo, Caki, ajde, ludujemo. Ne moraš biti bogat i lijep, samo budi dobar i pokloni mi cvijet. Ne moraš biti snažan i grub, da budeš samo cvijet. Ti si moma za pobjede, dvije prave riječi bit će dovoljne. Tajči. Ne, prvi put. Ne, nisam bila ovdje rođena. Ne moraš biti bogat i lijep, samo budi dobar i pokloni mi svijet. Ne moraš biti snažan i grub, da budeš samo svijet. Ti si moma za pobjede, dvije prave riječi bit će dovoljne. Se dopada, 5-1, 6-2, idemo, te idemo, idemo dalje. U treći krug takmičenja. Bravo, Mili, bravo za Saru, sjajno. Pa šest glasova, bravo srce, bravo, svaka čast. E sad polako, emocije da se samo malo stišaju, da, bravo, pa pobjeda, verujem da je ovo ogromna stvar, plasirati se direktno, bravo. Da je dam razlog da plače Daniel još malo. Daniel Jovičić iz Valjeva, tri glasa, siguran baraž. Pa, Daniele, napadni to malo bolje u baraž. Hvala puno. Saro, dobro. Saro. Mislim da je ovo totalno nerealno glasanje. Tačno. I ovo što ste uradili, ovo je jedan presedan, neverovatan. Ja, jer devojka pod brojem dva apsolutno nije za šest glasova. Tačno. Čak nije ni za pet. Nije. Evo, ja iskreno kažem. Tako i je. Kao ali čovjek koji se suo je bio kandidat broj 1 može da se potrebi tako, ali a dobro nisu računali šta ne izvoli nego ti vršiš zamenu teza Popoviću. Dobro, kaži. Ovaj momak, ja sam očekivao
da si trebao reći da je napravljena jedna jako velika neprijatnost prema svim kandidatima koji su otišli u baraž. Ovaj momak nije zaslužio baraž. A da li je devojka zaslužila 6, 5 ili 4, samo dozvoli. To je stvar obrazlaganja. Ali bi volio da vidim ko će obrazložiti ovog momka koji je pevao četvrti pola tona sve vreme, ni jedan ton nije sastavio čist i da ide u baraž. Dobro. To nije fair prema onima samo koji su. Samo da ja obrazložim. Ne možeš sad. Kandidat koji ode u baraž, greškom, ja tu grešku ispravim i ne pustim ga. Je li tako? Jeste. Ali kad neko dobije 6, a nije zaslužio 6, E sad, to ne mogu da ispravim. Evo ja ću prvi. Ali kad se pojavi... Vidim kako ćete glasati... Prema Popoviću. Pa ne. Evo ne babu Janus i Sale, skroz si upravo. Pa kako je onda došlo do toga? Ajde. Ja mislim da ja prvo, evo za sebe ću reći, ja verujem da i većina ovde od nas šest misli isto. Ovo je bio toliko loš kandidat broj 1 da je ona bila savršena. Ma znam, nemojte, pa ne radi se o tome. E pa to je to, u pravu si, nije realno. A ako se gleda onako kako bi trebalo da se gleda, 4 glasa, to bi bila realna stvar za kandidatkinju broj 2. Da. E, ali ovo je sada to pravilo koje nema pravila. Malo od jedne emisije gledamo kandidate, pa do druge emisije upoređujemo kandidate, pa u trećoj emisiji nema veze da li su oni u paru, nego ocenjujemo jednog i sad smo došli do toga da... Imamo određen broj kandidata koji mogu da prođu. Zbunjiviti smo dobili. Prema tome, kad date nekome 6, a možda nije za 6, možda ste, onda ste možda uzeli mesto nekom ko je dobar. Tako je. Za dobrog će se uvijek naći mjesto. Ne, nemoj. Zato si ti tu da popravljaš. Hvala. Dobro, ali ujedno ovim je Živi sve i rekao. I o jednom i o drugom. Ja ne mogu da shvatim. Ajde, dobro, obrazložite. Evo da čujem koga. Šta da obrazložimo? Evo ja ću prva, ajde. Ajde, izvoli. Ja sam prva i dala devojci broj 2 glas, zato što je bila fenomenalna emocija. U prvoj pesmi. Znači, govorim o prvoj pesmi. Ja sam ti na polovini prve pesme, odnosno tu negde dala glas. Bila je jako lepa emocija. Intonativno, Viki, pevački, ja ću svakog člana žirija da pitam isto, a to je, da li je ona za 6 glasova? Ne. Dobro, ne. Hvala. Đole, da li je za 6 glasova? Ne. Ceco? Ne. Snežana je rekla ne. Rekao je to i Bosanac. Ana? Naravno da jeste. Tako je. Jel mogu da obrazložim? Kompletan paket ovako. Jel mogu da obrazložim? Naravno da jeste iz prostog razloga što je u odnosu na ovog kandidata ona pevala čisto, ona pevala razumljivo tekst, ona je koliko je mogla dala svega i ona po svim pravilima možda nije trebala dobiti 6 po pravilima da je ona sad trebala da ide kolut naprijed. Ona je pristojna, ja ona je lepo izgleda. Sve kandidate da upoređujem sada koji dolaze u odnosu na nju i da vidim kako ne ćete možeš glasati. Ti da upoređuješ. Mogu, ja imam prava to da upoređujem. A onda ti glasaj. Ja samo želim da obrazložim zašto sam dao kandidatu broj 1 glas. A svi smo iz toga. Ne. Ja imam razlog ozbiljan zašto sam dao. Ajde, on je u pravilnom intervalu bio falš od početka do kraja i u prvoj i u drugoj pesmi. E, to treba nagraditi, da. Što je neverovatna priča i smatram da ili nije dobro čuo matricu ili je pobrkano nešto u njegovoj glavi. Zato sam glasao da vidim da mu se možda... Daniel! Desi varijanta da u baražu bude okej. Jesi čuo matricu? Ja sam čuo matricu, ali meni je stvarno grlo suvo, ne znam. Mnogo je bilo bolje na tonskoj probi. Ja sam na tonskoj probi bio i čuo. Ja mislim da će Marija tu najbolje da kaže. I kakav je bio na tonskoj probi? Jako dobar. Ja mislim da ovaj dečko može. Jako dobar, zato sam u šoku. Ovaj dečko može sigurno, u njemu se čuje šta mu se desilo sad, ne znam, ali... Ako je isti u baražu, čao. Ne, on svakako peva u baražu, ima tri glase. Ja sam mu i dala taj treći glas, jer ja verujem da ćeš ti u baražu biti puno bolje. Ama nemojte sad da se vadite, da pravdate taj glas. Ne vadim se, ja kažem zašto sam ja glasao. Žao da je bilo kao i svima nama što je žao. Devojka broj dva. Nemoj da juriš kameru, nego misli o intonaciji i misli o figurama. Ono je čisto. Ovo je čista sreća. Juriš kameru, mašeš dečku, mami, babi, psu. No way.
Viki, šta si tela kažeš za kandidata ajde, broj 1? Ajde, ovde samo se nadglaša, ko će koga da poklopi, pa ne može da se priča uopšte. Prekini, Đorđe. Đorđe, dobro. Što si dala jedinici? Dala sam jedinici, uopšte nisam i sažaljenja dala. To je ružno da kažem tako. A naravno. Znači, dala sam dečku... Ružno je zato i ne kažeš što je ružno, ali je, svi smo... Snežana, valjda ja mogu da kažem u svoje ime šta sam htjela. Ama, Viki, radi se o tome da nego, nisi iskrena ovoga puta. Sad oni znaju da li sam ja iskrena. Pa naravno, oni te znaju, sve oni znaju, oni su i tata i mama svima. Nije ajde. Tačno. Dečku sam dala glas jer čujem da može. Ama neko ko peva dve pesme falš sve vreme ne može, bre, ali tačka. U pravilnom nije intervalu. Tačno. On je da. Ovde pevao, da li ste vi gluvi ili ste ludi da čujete da dečko ima potencijal potrudite, ja se molim te nisam rekla ni da si gluva ni da si luda. To ćeš samo molim da kažeš. Te, dobro, samo još da čujem, čekaj. Da čujem Cecu što je dala dvojici glas. Savršeno je bilo. Dala sam glas dvojici iz razloga što pretpostavljam da sinu peva prvu pesmu. Šalu na stranu. Pa znaš šta, ta prva pesma me povukla ti dam glas zato što si donela to na jedan emotivan način. Dopalo mi se, ne postoji drugi razlog, dopalo mi se i tačka. Ko je dao šesti glas, to me interesuje. Ja mislim, Bosanac i Bekuta, ja sam treća dala glas. Ja sam prvi. Nije tačno, Violeta i Đorđe. Najveći znalac je dao šesti glas. Izgleda je saradnja na pomolu, pa se ovo je ovde šlihta neviđeno. Mili, vidit ćemo kako ćeš sada glasati kad je tvoj kandidat dobio šest glasova. Marija, izvoli. Nikom ne dam glas. Čuti. Stav je stav. Daniele, strašno si pevao večeras. Čula sam te sinoć. Čula sam danas na probi. Tako je. Šta se sa tobom dogodilo, ne znam. Ti umeš dečko da pevaš. Ali da sam ja sedela tamo, ja bi svakom ko ti je dao glas, odsekla bi mu prste. Nedopustivo je da osoba koja se ovim poslom bavi ne čuje da ju falšu i da ni ne pokuša na neki način da se iz tog vrtloga iskobelja pa tamo na silu, pa gore, pa dole, pa negde da kreneš, da bežiš, da se na... Jesi ti čuo šta se dešavalo? Jesam. Pa kako ne probaš da izađeš iz toga? Pa ne može. To je tvoj glas, to je tvoj aparat, ti upravljaš time, razumeš? Znači, to ti govorim zbog baraža. Ti upravljaš svojim aparatom, izađi iz tog vrtloga kako znaš i umeš, matricu čuješ, to je na nivou statističke greške, da pesmu počneš da pevaš, falš, ne znam nija već, da li je pola tona, četvrt, trećina, koliko god, užasno, neugodno, i da u toj identičnoj sumanutoj intonaciji otpevaš 4 minuta. To je Fata Morgana. Dobro. A kandidatkinja broj 2, ovo se zove, nek te sa srećom, Lutko, kad su ti već dali, ja te ne bi kudila, to se zove emotivna manipulacija. Tačno tako, Marija, bravo. Dobro. Mili? Ja moram da kažem da je žiri pokazao da je na nivou zadatka, da je to na osnovu znanja, na osnovu iskustva, na osnovu... Stvarno, želje da ovaj šov izgleda što bolje i lepše, odlučio da moj kandidat ima 6 glasova i prođe direktno i svaka čast Saša Popovića. Hvala mentorima. Ja nemam ništa, izvinjam se, ja nemam ništa protiv što si dobila 6 glasova, samo smatram i sad ću da gledam šta će žiri da radi u narednim duelima. Da se izplati. Sad ćemo da vidimo. Idemo, ajde, pratimo i mi šta će žiri raditi. Sad smo zaintrigirali. Možda je ovo sve bio splet okolnosti, kako god. Lutko, mi ti čestitamo. Boris se u narednom krugu. Opravdaj poverenje svog mentora. Ne brukaj se, nego u baražu ispravi to. Može? Probat ćemo. Ajde, da vidim taj osmeh. Jer je on zaista nešto što vas vuče, daje pozitivu i uverava i vas i nas da vi to možete.